svako imao u nekom momentu neki svoj put, gde on je, ne znam, imao svoj blog, ja sam već u tom momentu snimao i onda su se samo poklopile interesi u tom momentu i viđenja kao muzike i svega, ono, prvenstveno nas dvojice i mim, a kasnije ovaj, kasnije svih ostalih. Ali da, mislim, generalno da, ali nije to bilo kao je blog, pa kao svi odjednom se tu je kao, to je proces bio od nekoj. Dakle, da smo se ono skupili baš kao oko tog bloga. Prvenstveno, ja s jedne strane imam neki svoj put, on ima neki svoj, onda se upoznajemo i onda Mimi na to i onda dalje on i tako dalje. To, ali to je trajalo nekoliko godina. Činjenice, da, mislim da, činjenice, nemam pojma, znaš, mnogo stvari je bilo vezano za taj blog. Zato što ti, mislim, zašto je bilo vezano, ne zato što je to sad, ne znam, neka epohalna stvar u tom smislu, nego ti nemaš drugo glasilo, sem tvojeg portala, tog MyBeatla, ne, Radivizija je u tom momentu mrtva. U vreme je bloga, po box je tu i tamo bio već. Uveliko, mrtva, on mene zove da ja pišem za My People na konto bloga. Tako je 2011. To je 10. 10. 11. Po box postoji kod na aparatima. Ne, to je već, mislim, ide ka gašenju, a ne može, po box nije hip hop glasilo. Ti imaš dva hip hop glasila na našem govornom području. Dobro, ali ima, da, dobro, okej, ali su imali... Ne, imali, ali ne, pričam striktno hip hop glasilo. Znači, kad kažem, ne mislim na pop glasilo, mislim hip hop glasilo. Znači, i, postoji taj portal njegov, postoji dobro. Ono moj blog, činjenica je da ja gomilo stavi da nisam imao kontakte sa ljudima koji su bili u tom smislu ovaj, otvoreni i upućeni ono što se dešava u savremenom momentu, ja ne bi mogao da... Ja nikad nisam ni planirao, to smo počeli da repujem, meni je ta njegova Sahara, to je 2012. Tako da? 12 na 13. U tom momentu ja ono usporavam, ja sam posle toga napisao možda dva teksta, jedan se ticao toga da se odbrani nasleđe Dirty South i da se istorijski sagleda, a ti u tom momentu, tokom 2000-ih kod nas, ti uopšte nemaš koje stvar, razumeš, ti nemaš ljude koji će da brane Dirty South nasleđe, imaš Džusa, Ilu, kasnije saznajem, sad ne saznaje, tek kasnije ti imaš te neke ljude, Džus i Ila su prvi Džuk, ti nikad nisi imao pojam reference u našem repu na Dirty South od Illinois versa u Nike-mi, gde on spominje Mike Jonesa. Da, evo te kao... Nosi se i to u ovom najboljem, mene je, ja da nije bilo albuma, brate mili, ja ne bi znao gde bijem, šta ja hoću, možda čak i u životu, ne preterujem. Da, sigurno... Gde ti Ila kaže, isto najneočekivaniji izvor, nosi se strogo Air Nike, sluša se samo Jones Mike i ja sam gotov tu. To je era. To je drti, vrti salte kad se vrti. To ti je da, to ti, i to su te neke dve reference, ta četiri slika iz koje ja nikad nisam izašao. I nikad u fazonu sam bio, bože, ovo je jedina stvar koju hip hop može da ti privedi, da ti u četiri skačena stiha koncentrira ono destilo i neke poente sveta. I tako da u tom smislu, to vraćanje na pravo, kao taj blog je pokušaj odbrane tih nekih stvari koje sam ja skonto kroz dva izvora. Jedan je bio brat minuli Džusov i drugi je bio u velikoj meri malo brutal. I to su u principu te neke stvari koje sam ja bio u sezonu. Da, ne prekretnica, nego to su meni bile dve najznačajnije stvari koje sam ja mislio da treba ono, braniti i objašnjavati ljudima zašto je to bitno i važno i šta ti ja znam. A u momentu kad sam čuo njega, kad sam čuo Mimi i tako dalje, kad sam video da ljudi oko mene kreću da repuju, Jerry sa kojim sam, ne znam, bio ono, u kontaktu i to, i bili smo kao, ne znam, ono, prilično bliski i sve to, onda ti ništa drugo ne ostaje. Onda kad vidiš da oni mogu, da neki ljudi koje znaš, ono, tako mogu da ti daju, onda ono, pa čekaj, što ja ne bi probao.